MFC Mikrocommerce konstantno unapređuje svoje DMS rešenje Spider.net. Nedavno su predstavili skup novih aplikacija koji u mnogome olakšava indeksiranje digitalizovanih arhiva i na taj način štedi i vreme i novac korisnicima ovog rešenja. U ovom slučaju želim da skrenemo pažnju na jednu veoma važnu stvar. To je kada se vrši neka klasifikacija, indeksiranje, kada se vrši prepoznavanje dokumenata u nekom sistemu. Jako je bitno primeniti sve raspoložive rezultate dosadašnjih IT dešavanja u tom ambijentu, jer tada taj posao može postati jako racionalan. Do sada se dešavalo i najčešće se dešavalo da se neki poslovi rade po više puta na različitim mestima put. Sve to ne mora da se radi. Mogu se preskočiti koraci, a upravo ove metode koje smo mi preinačili, odnosno pretočili u nova aplikativna rešenja, koje su sad pre svega našim operativima na raspolaganju za pruženje te vrste usluge, omogućavaju zaista u ovom trenutku najveći mogući nivo racionalizacije ovog posla. Zbog toga smo se opredelili da uložimo naše vreme u razvoj aplikacije koja može da reši sve te probleme. Uspeli smo, testirali smo je i primjenom novih tehnologija, odnosno primjenom aplikativnih rešenja, smo uspeli da aplikativno rešenje učinimo još bolje.